stvari je ta intoksikacija i kako se ona manifestira u organizmu? Znači, ono što je čovjek, je li tako, se hrani, pije vodu, diše vazduh, i na taj način on može da unosi u telo razne nekakve dobre stvari, ali može da unosi i razne toksine. Hrana za čovjeka su biljke, biljna hrana, može kuvana ponekad, međutim uglavnom sirova hrana, orašasti plodovi i tako dalje. Kada se mi hranimo, recimo, ono što je najstrašnije što se tiče ishrane je ishrana industrijskim proizvodima. Znači, u prodavnicama se prodaje toksična hrana, hrana koja je upakovana, koja je puna raznih konzervanasa, hrana koja, ja obično kažem, koju ni insekti ne žele da jede, zato stoji na raflovima po 50 godina. Znači, to je možda nešto par procenata hrane, a ostalo su nekakvi dodaci, nekakve hemikalije i tako dalje. Dodati su razni mirisi, razne arome i tako dalje, da bi privuklo čoveka da to jede. Upakovani su lepe kutice, sjajne, neke... Pogotovo djeci je to jako inspirativno. Djeci, kad prođeš kraj McDonald'sa, puno djece. Ono. Da, da. E sad, kada se čovjek, zatim voda, znači voda je također toksična, puna hemikalija, ovo sa česme, također je i flaširana voda vrlo često. Da ne pričamo sad o vazduhu, vazduh je danas strašno zagađen, pre svega zbog ovog geoinženjeringa, odnosno tog zaprašivanja iz aviona, koji zaprašivanje iz aviona gde se ispuštaju, tako sad je bio Mirna Sajanović, advokat iz Bosne i Hercegovine, koji je uradio istraživanje saharskog peska i tog saharskog peska navodno koji pada po nama ovde na Balkanu, i ustanovili su, sad nemam ovde podatke da pročitam, ali to su bile po 1000-2000 povećanih koncentracija arsena, barijuma, stroncijuma, raznih kancerogenih materija, ne znam, aluminijuma i tako dalje. Mi znamo da je aluminijum uzrok Alzheimera, a znamo i da je novi vodeći uzrok smrti u Engleskoj sad Alzheimer. A ne više kardiovaskorne bolesti, već da je Alzheimer, a aluminijum se baca u tonama po nama. Tako da neprekidno smo bombardovani toksinima, i sad kada se telo napuni toksina, ono krene da izbacuje. I sad prvo se kašlje, tako, pa čovjek kašlje, izbacuje sve to. Pa šta se desi? Mi to nikad ne iskašljamo, već odemo kod doktora, on kaže sad ću ti dam sirup da se to kašljenje zaustavi, pa antibiotike, pa sve to, i onda mi to i taj kašalj zaustavimo, ali ti toksini ostanu i dalje u telu. Pa onda se uključuje drugi mehanizam, pa telo kaže dobro, povratit će to, ili tečnom stolicom će izbaciti, međutim, i to zaustavimo svim tim takozvanim lekovima. I onda na kraju, posljednji mehanizam je izbacivanje kroz kožu. Kad dođe do izbijanja na kožu, kroz kožu, tu već imamo alarmantni nivo intoksikacije. Znači da je telo prepunjeno i koža, to je zadnji odbrambeni sistem, ali i to ćemo tako zaustaviti, tako što ćemo da mažemo kreme i tako, i onda će sve to opet da se gurne u telo, i na kraju telo više nema kud, i onda će skladištiti sve te toksine u tumorozne mase, odnosno u neki deo tela. U taj deo, tu tumoroznu masu, odnosno tu korpu za otpatke će obaviti ovojnicama da se zaštiti od svega toga. Tu će se razmnožavati gljivice, jer su gljivice čistači tih toksina.
I onda šta se dešava? Onda se to mase šire, umnožavaju i tako dalje, pa onda se pretvaraju u maligne i tako dalje i tako dalje. Znači, tako se od intoksikacije, isto se dešava i sa mentalnim, sa mentalnim, kako da kažem, bolestima. Znači, jednostavno, na nivou ćelije dođe do intoksikacije i ćelija jednostavno ne može da funkcioniše, ne može da razvije respiraciju, to ćelijsko disanje, da dođe do stvaranja energije i ćelija ugine. Tako da, što se tiče vode, znači hrana, sada već svi znamo da je zdrava hrana, sirova hrana. Sirova hrana je praktično lek za skoro sve bolesti. Hrana takođe i učestalost ishrane. Znači, to je još jedan vrlo važan element zato što ljudi neprekidno jedu. Potreban je jedan obrok i možda ukoliko je nekome potrebno još nešto, par voćki, ne znam, neki sokić, nešto tako, ali jedan obrok, eventualno dva dnevno su sasvim dovoljni. Voda, ja sam za destilovanu vodu, kućnu destilovanu vodu. Ona je čista i od toksina i od informacija. Do nedavno je mogla, recimo, još uvek negde može da se koristi izvorska voda, negde po planinama. Međutim, čak i izvorska voda je danas veoma zagađena. Ljudi se često pitaju šta sa tom destilovanom vodom, jer ona nema minerala. Nama je potrebna voda, H2O, nisu nam potrebni minerali, jer u vodi su minerali neorganske prirode i oni nisu poželjni, oni se samo talože po krvnim sudovima. Nama su potrebni organski minerali, a organski minerali se nalaze u povrću. I zato je povrće vrlo važna hrana. I što se tiče vazduha, što češće treba ići u prirodu, što češće treba disati čist vazduh, što je moguće više.